Nastavlja se projekat za sada, čini mi se da imamo 74 studenta, još nekoliko studenta je apliciralo i mi ćemo tu listu praktično zatvoriti sa krajem avgusta meseca ove godine, zato što očekujemo podatka naših diplomatsko-konzularnih predstavništava iz sveta. Tako da u ovom trenutku imamo sigurno 74, a vidjet ćemo koliko će biti do kraja avgusta. Jer imamo, u svakom slučaju imamo vremena, jer kao i prethodnih godina, oni dolaze kasnije, školska godina počinje 1. oktobra, tako da imamo vremena, ali za sada je prijavljeno toliko.